Znači, ako 5 od 14 do 18. Spomenuli smo pretprošli put četiri smernice našeg duhovnog života, odnosno molitvenog, da budem tačniji, kao i okolnosti pod kojima se molimo. Ponovit ćemo ih, to su patnja, radost, na kojima čitamo u 13. stihu 5. glave, njih smo prošli put obradili. I nadam se da nije ostalo samo na teoriji. Danas ćemo pokušati obraditi preostale dve smernice našeg molitvenog života, a te dve smernice su bolest i duhovna tama, u kojima čitamo od 14. do 18. stiha. I da sumiramo uvod, molimo se kada patimo, kada smo radosni, kada smo bolesni i kada se na nas nadvije duhovna tama, na nas same, na naše bližnje, grad, naciju i tako dalje. I ovo su okolnosti kroz koje prolazimo svakodnevno, što znači da se molimo svakodnevno. Svakodnevno prolazimo kroz patnje, životne pritiske, manjeg ili većeg obima, prolazimo kroz radosti, kroz neku vrstu bolesti, fizičku, duhovnu, psihičku, emotivnu. I na kraju, svakodnevno smo svedoci neke vrste duhovne tame, kako u našim ličnim, tako i u životima naših bližnjih i oni koje poznajemo. I rešenje u sve četiri okolnosti je molitva. Nismo pozvani da se molimo povremeno, već svakodnevno. E sad, kojoj grupi pripadamo? Povremenih ili svakodnevnih molitvenih ratnika? Mnogi se sete Boga jednom, dva put godišnje kada im je najteže, a u međuvremenu ga zaborave. Da uđemo u tekst 14. stih. Ako je neko od vas bolestan, ako nije, neka pozove starešine crkve, a oni neka se pomoline nad njim i pomožu ga uljem u ime Gospoda. I 15. stih. I molitva vere izlečit će bolesnika, Gospod će ga podići. Ako je zgrešio, bit ćemo oprošteno. I vidite kako Jakov navodi činjenicu da hrišćani pate, da su radosni, tako ovde navodi činjenicu da i hrišćani oboljevaju. I nemojte da vas neko laže da hrišćani ne može biti bolestan, ili još gore, da ne sme biti bolestan. Oni koji to tvrde, također su bolesni, ali u glavu. Pavle, Timotej, Epafrodit, koji je bio na samrti, također su bili bolesni. E sad mi recite zašto hrišćani oboljevaju. Oboljevaju i nehrišćani gotovo iz istog razloga, ali ćemo se ovde fokusirati na hrišćane zbog konteksta. Oboljevamo zbog greha koji nas je zarazio. I snosimo posledice tog istog greha. Nažalost, još uvek živimo u telu koje nije otkupljeno i proslavljeno. U nebu tamo nećemo ni znati šta je bolest. Dok smo ovde na ovoj zemlji, u ovom telu iskusit ćemo razne bolesti, pogotovo kako starimo. Greh je prouzrokovao disbalans u našem telu, zbog čega oboljavamo kako fizički, tako psihički, emotivno i na kraju duhovno. Inače, duhovne bolesti bih izdvojio kao najopasnije, zato što one mogu imati veće posledice. Nijedna bolest vas neće odneti u pakao, ali zato jedan greh hoće. I zato su duhovne bolesti mnogo opasnije od telesnih. I vidite, bolest nije bila deo Božjeg plana za čoveka, pa čak ni smrt. Da Adam i Eva nisu zgrešili, sve bi bilo drugačije. Ali da nisu, zgrešio bi sigurno neko drugi. I poruka za sve nas bi bila da što manje grešimo i da ne otežavamo sebi duplo. Jer greh, on je nešto što donosi katastrofalne posledice na nas, kako fizički, tako i duhovno.
znači da što manje grešimo. E sad u Jovanu 15.14 čitamo, posle toga ga Isus nađe u hramu, jedan paralelni stih. I kontekst je izlečen čovek koji je bolovao 38 godina. Pa mu Isus reče, eto, ozdravio si. Nemoj više da grešiš, da te ne snađe nešto gore. I vidite, ukoliko vas je Isus iscelio od nečega, onda ne grešite da vam ne bude gore nego što jeste. Ukoliko vas je oslobodio nekog greha, onda mu se više ne vraćajte. Zato što će vas greh uništiti. I fizički, i duhovno, a psihički i emotivno, o tome da ne govorim. I da nastavimo sa tekstom 14. i 15. stiha. U njima jako govori kako o fizičkoj, odnosno telesnoj, tako i o duhovnoj bolesti ili bolestima. Ako je neko od vas bolestan, reč koja se tu koristi za bolestan na grčkom je asteneo. Jednom rečju znači slabost. Bolest je slabost. Telesna ili duhovna. Reč se takođe definiša kao nemoć ili nedostatak fizičke ili mentalne snage. Ja verujem da svi znate o čemu pričam. Čovek kada je bolestan, on je slab i oslabljen. Isto važi i za duhovne bolesti. Ukoliko sa vama duhovno nešto nije u redu, vi ste takođe slabi ili oslabljeni. Vidite, naše psihološko stanje rezultat je toga kakvi smo ili organski ili duhovno. Često je to spoj oba. Drugim rečima, ukoliko sa vama nešto nije u redu organski ili duhovno, to će se odraziti na vašu psihu. Ako ste fizički bolesni, vi ste slabi. Ako ste duhovno bolesni, vi ste slabi. Nemate snage da se molite, nemate snage da čitate Bibliju, a o dolasku u crkvi da ne pričam. Nemate snage za svedočenje, nemate snage ni za šta. Zašto? Zato što smo rekli da je definicija bolesti slabost. Čak i ovde ne verujem da treba posebno objašnjenje, svi znamo o čemu se radi. Svi smo iskusili tu vrstu slabosti. E sad, ukoliko je bolest slabost, šta je onda isceljenje? Šta je suprotno od slabosti? Kada je neko slab, treba mu snaga. Da se pomeri sa mrtve tačke. Vidite, kada smo bolesni i kada se molimo, molimo se tačno za šta? Za šta se moli slab čovek? Za šta se moli slab čovek koji je obolio fizički ili duhovno? Pa da ojača. Da ponovo stane na svoje fizičke ili duhovne noge. Koliko je danas hrišćana zakovano za duhovni krevet, oslabljeno i ne može da se pomeri. E sad, ukoliko je neko od vas bolestan, Jakov ne navodi ti bolesti i šta je prouzrokovalo tu bolest i šta treba da radi. Pod jedan, da pozove starešine crkve. I to pokazuje da je slučaj dosta ozbiljan. To je neko koga je bolest toliko oslabila i prikovala za krevet da nije u stanju da ode u crkvu do starešina, već mora ih pozvati da dođu do njega. Ovo ne znači da ćemo pozivati starešine svaki put kada kinemo ili zakašljamo da nam skuvaju čaj ili daju aspirin, ne. Ovo je nešto mnogo ozbiljnije. Stih kaže, neka pozove sebi starešine crkve. Vidite, starešine ne znaju svaki detalj ili pojedinost. I ponekad ih je potrebno obavestiti o tome šta nam se dešava. Primetite starešine množina. Biblija ne poznaje šou, niti podržava šou jednog čoveka. Danas se ta zapovest jako krši. Po pozivu dolaze obojica, čisto da se nijedan ne usponosi ili ne preuzme slavu za sebe. Šta je njihova odgovornost? Pod jedan, da se pomole. Eto, opet ta reč pomole. Pod dva, da ga pomažu uljem u ime gospoda. Ne samo uljem, nego uljem u ime gospoda. I pod tri, da se mole u veri. Stih kaže molitva vere. Veru treba da imaju oni koji se mole.
a to su starešine. U ovom kontekstu se ne traži od bolesnika da se moli, već od starešina. Idemo dalje. Ovaj izraz neka se pomole nad njim, to je nešto poput saosećanja i učestvovanja u njegovom bolu. Starešine ne dolaze poslovno do bolesnika kao što to rade najamnici, već srcem i saosećanjem kao što to rade pastiri. Dalje neka ga pomažu uljem u ime Gospoda i ne pitajte me koja je to vrsta ulja. Ne znam. Traktorsko, otko znam. Vidite, nemojmo lupati glavu onome što se u tekstu ne navodi. Zato što ćemo u tom slučaju propustiti ono što se navodi. Pod jedan, ulje je slika Svetog Duha. I ovo može biti molitva poziva da se Sveti Duh spusti na bolesnika. I vidite, nekoga čak i to može da izleči. Po dva, ulje se koristilo u medicinske svrhe. U Luki 10.34 čitamo priču o dobrom Samarićaninu. Tekst kaže, pa mu priđe i previ mu rane, zalivši ih uljem i vinom. Vidite, Pavle je Timoteju preporučio vino. I Bog koristi razne načine da nekome pomogne. Terapija zavisi od vrste bolesti. I možda tu imamo isti slučaj, neko izubijan poziva starešine koji se mole za njega, pomazuju ga uljem i tako dalje. Jakov ne precizira tačno o čemu se ovde radi i koja je to vrsta bolesti. I nastavak, i molitva vere izliječit će bolesnika. I rekli smo malo pre, vera onih koji se mole, a to su starešine. E sad, pitanje je da li bolesnik treba da ima veru. Tekst ne precizira i ne govori o tome. Mada, ukoliko je hrišćanin, svakako da veruje. Ste primetili molitva vere? Od koga se traži da ima veru? Od onih koji se mole, a to su starešine. Vidite kako nekad znamo propustiti u tekstu očito. I taj izraz molitva vere, vidite danas tipovima poput Benny Hina i sličnima, njima bi bilo bolje da se pozabave svojom verom, a ne tuđom verom, i da ne optužuju druge da nemaju veru i da zato nisu izlečeni. I vidite, starešine su te koje su pozvane da se mole. Nisu krivi bolesnici da nisu izlečeni zato što nemaju vere, ne. Na taj način se samo opravdava neuspeli hokus pokus. I svaljuje se krivica za svoju nesposobnost na one koji su bolesni, optužujući ih da nema vere. Užas. Zato što je bolesnicima možda vera jedina koja im je ostala u životu. I molitva vere izlečit će bolesnika. E sad, srpski prevod ove reči izlečit će. Ne da nije dobar, ali nije potpun. Reč koja se tu koristi za spasiće bolesnika na grčkom je sozo. I ona u sebi ne sadrži samo isceljenje ili izlečenje, već i spasiti, očuvati. Nešto poput spasilačke misije, znate, nešto poput planinara koji skrenu sa puta, gde je potrebna spasilačka misija da ih pronađe i da ih uputi na pravi put. To se isto dešava i s nama. Ponekad nam je potrebna ta spasilačka ekipa zato što smo skrenuli sa Božje staze. I nastava stiha i Gospod će ga podići. Grčka reč koja se tu koristi je gerio. I znači podići nekoga ko je pao. I to je to. Možda tu imamo slučaj nekoga ko je dotakao dno. I potrebno ga je uzdići. Vidite, svi se mi možemo prepoznati u ovom bolesniku, tako reći. Jako ne govori ko je i ne govori od čega je obolio. Ali svako zna, svako od nas zna prepoznati sebe u tom slučaju, jer zna od čega je bolestan, ili fizički, ili duhovno. I vidite, kad ste zadnji put pomogli nekome da ustane? Vi mislite da Bog ne može vas koristiti da bi iscelio nekoga? Neko možda nije potreban lek,
Nekom je možda potrebno ohrabrenje. Ili samo jedna poruka. Ili jedan poziv. Ili jedna poseta. Zašto? Zašto će ga to možda podići? Jer ovde ključan, u ovom tekstu ključna reč nije toliko isceljenje koliko podizanje nekoga koji je dodirno dno. Jer isceljenje može biti razno. Vi možete biti telesno zdravi, a da ste duhovno bolesni. Iako ste dotakli dno, vas treba podići ponovo na duhovne noge. Gospod će ga podići, nastavak stiha. Šta tu nedostaje? Znamo da će ga Gospod podići, ali ne znamo kad i kako. Jakov kaže Gospod će ga podići, ali ne govori kad i kako. Možda u trenutku. Možda preko lekova, možda preko terapije, možda preko operacije. Vidite, hrišćanin u bolnici je svedok u bolnici. Kad bi svedočili u bolnici da nismo bolesni? Sami svojevoljno da odemo, teško. Ali jedno je sigurno, stih kaže, Gospod će ga podići. Što znači, ako se molite za isceljenje, nemojte se obeshrabriti ako vi sutra ne ozdravite. Ja sam obolio od jedne bolesti 2018. Imao sam molitvu A i molitvu B. Molitva A je bila da me Gospod iscili u trenutku. Znači, ja sam se molio, očekivao sam u narednih sekundama da me Bog isceli. Ništa od toga. I on sam prešao na plan B. Dobio sam infuziju, dobio sam lekove i nakon 2 godine usledila je operacija i Bog me iscelio. Jer Jakov ne kaže kad i kako. Može bilo kako. Može danas, može za 10 godina. Ali on je obećao da će nas podići. Samo treba biti istran i pustiti njemu njegovo vreme i njegov način. Ako je zgrešio nastavak stiha, bit će mu oprošteno. Da li pokajanje i praštanje mogu biti deo isceljenja? Bolest prouzrokovana grehom, koja rezultira fizičkom ili duhovnom slabošću. Vidite, možda samo treba da se pokajete da bi se vama sve bilo u redu. I da biste se uzdigli. I da biste ozdravili. I mi o duhovnim bolestima tako malo razmišljamo. Nekajemo se, ne praštamo, gnevni smo, požudni, pa nije ni čudo što smo bolesni. Vidite, moguće je da Bog dozvoljava neke bolesti samo zato da bi vas naveo na pokajanje. Ukoliko se pokajete, Bog može povući tu bolest. Zašto? Zato što je bolest ispunila svrhu i za njom više nema potrebe. Vidite kako je širok pojam ove bolesti. E sad, ukoliko je bolest prouzrokovana grehom, šta raditi? Ako mnogih od nas jeste. Samo nas sramota da to priznamo. 16. stih. Stoga priznajte svoje grehe jedan drugom. Grehe. Hamartija na grčkom i znači promašen cilj. Znate šta je cilj? Cilj je da ne grešimo. I priznajmo gde smo to pogrešili, gde smo to pali. I bolesti koji je pao, Boga podiže, ključna reč ovog odeljka. Nije toliko isceljenje koliko podizanje i uzdizanje. Stoga priznajte svoje grehe jedan drugom. Kome? Svima ili u kontekstu starešinama koji se mole nad nama? Priznati celom svetu ili... Vama bi priznao, to moram biti iskren, ali naširoko ne verujem. Jer stih dalje nastavlja, molite se jedni za druge da budete isciljeni ili izlečeni. Evo zašto bi priznao vama, zato što znam da biste se vi molili za mene i obrnuto. Zašto bi priznao grehe onima koji se neće moliti za mene? Ne znam da li praktikujete ovo, da li se molite za one koji su slabi. I da li vam je stalo da budu bolje. Vidite, oni neće ozdraviti od vaših lepih želja, već od molitve. I naravno, Bog je taj koji podiže i ima krajnji, ima zadnju reč svakako. I molimo se za izlečenje. Vidite o kakvom se izlečenju govori. Grčka reč je aiomai i upravo to znači. Izlečenje kako fizičko, tako i duhovno. I krajnji cilj je biti potpun.
ili obnovljen, vidite, šablon isceljenja je podizanje sa dna koje smo dotakli. I šta je naša dužnost? Šta da radimo kada je neko bolestan? Šta kaže Jakov? Molite se. Molite se jedni za druge da budete izlečeni. Priznajte grehe jedni drugima. Ne znam da li to radimo. Vidite kako Biblija daje odgovor na sve, samo je pitanje hoćemo li. Pitanje je hoćemo li već sutra sve ovo sprovesti u delu ili će ostati samo eto na pukoj teoriji. I vidite, postoji još jedna reč za isceljenje koja se tu ne koristi, a meni je najomiljenija. I ta reč je terapeo. I uvek je vezana za Hrista. Nju ćete naći u evanđeljima. Od te reči dobijemo reč terapija, što pokazuje da je Isus naš terapeut. I Hrist nije lečio samo fizičke bolesti, on je lečio sve bolesti, psihičke, duhovne, one koje su bili izmučeni Sotonom, demonima, nečistim duhovima. Vidite, Hrist nije samo zainteresovan za naše fizičko isceljenje, on je zainteresovan za isceljenje našeg celog bića. I vidite, mnogi od nas su fizički i duhovno zdravi, ali su izmrcvareni i izmučeni. I mi smo svakodnevno na meti Sotone i on nas udara svim silama. Onako izmučeni i iscrpljeni od borbe, šta mislite, ko nas dočekuje na kraju svakog napornog dana? Hrist. On je naš terapeut. Jer vidite, mi onako izmučeni u toku dana od borbi koje vodimo svakodnevno sa svetom i sa ljudima, na kraju dana nam je potreban terapeut da nas malo utaši, da nas isceli, je li tako? Da se pobrine za naše fizičke, duhovne, psihičke, emotivne rane. Kako on to radi? Pa kroz svetog duha koji je nazvan tešitelj. E sad, kako to sveti duh radi? Evo recimo vi ste posle napornog dana stigli kući ili ste već kući i potrebno vam je malo olakšanja. Kako to Sveti Duh radi? Čak ne mora ništa ni da kaže, dovoljno je njegovo prisustvo. Mene podsjeti ko sam, čije sam dete. Podsjeti me da mi život ima smisla. Podsjeti me na nagradu, da mi neki stih o kojem razmišlja. Nema pravila. Od čoveka do čoveka, zavisi koliko je čovek izmučen i izmrcvaran. Nekome treba dupla terapija, nekome trodupla. I to su načini na koji mene Sveti Duh opusti. Znači, posle napornog dana ja ga čekam, dođem kući, legnem i malo se opustim. I vidite, Hrist je u Marku 6.31 rekao učenicima, idite na neko pusto mesto sami, pa se malo odmorite. Nije rekao kako da se odmore, ostavio to njima. Neki su možda prošetali, neki su dremnuli, neki su pecali, neki su možda napravili roštilj. Bilo šta, šta god vam treba. Ponekad je i nama potrebno naći neko pusto mesto i otići malo odmoriti se. Prošetati malo u gradom, otići malo u prirodu, bilo šta. Zašto? Zato što Hrist zna koliko su mi iscrpljeni i koliko smo izmučeni. I on zna da nam je potreban odmor i opuštanje. U tom kontekstu oni su toliko radili da nisu imali vremena ni da jedu. I Hrist je rekao, sad je dosta, sad je vreme za odmor. I koristite taj odmor. Morate se malo opustiti, morate malo napuniti baterije. I ajde da sumiramo do sad izneto. Vidite, ovo je odeljak u kojem Jakov kako nešto navodi, tako nešto ne navodi. Ne samo da ne navodi, već i izostavlja. Čisto da ne budemo zbunjeni više nego što jesmo. Ali tekst dovoljno govori da bi nam bilo jasno o čemu se tu radi. Sad ću pokušati nekako sumirati. I vidite, svako od nas ima svoje zaduženje, odnosno odgovornost, sa jedne strane mi, a sa druge strane Boga. Vidite, mada ima i oni koji misle da će Bog sve uraditi. Za mene to su lenjštine koje ne proizvode nikakve plodove. Naše je ukoliko smo bolesni,
slabi i vezani za krevet da pozovemo starešine. To je naše. I to nam je u tekstu jasno. E sad, šta dalje? Starešine, njihovo je da se mole nad nama u veri. Da nas pomožu uljem. Vidite, ulje ne isceljuje. Lek ne isceljuje. Terapija ne isceljuje. Operacija ne isceljuje. Sve to Bog može koristiti. Ali Bog je taj na kraju koji podiže i isceljuje bolesnika. I vidite, šta je još naša obaveza? Šta još vidimo u tekstu? Naša obaveza je da priznamo svoje grehe i da se molimo jedni za druge da budemo izlečeni. To je naša obaveza. E sad, sa druge strane, šta je Božja odgovornost? Njegova odgovornost je da nas nakon svega podigne. I nemojte lupati glavu kad i kako. Ostavite to Bogu. Kad, kako i na koji način. On to najbolje zna. Možda će tebe na jedan način podići, a mene na drugi. Vidite, meni kad dođe majstor, ja ne lupam glavu o tome kako će on da mi popravi veš mašinu, to je njegov posao. Znači, to moramo ostaviti njemu, jer on zna šta radi. Tako isto i sa Bogom. Nemojte se obeshrabriti ako već sutra niste dobri i niste savršeni. To je proces. Ostavite to Bogu. I na kraju, ono najbitnije, šta je svrha isceljenja? Zašto nas Bog podiže? Pa zato da bi nam bilo bolje. Svrha je ponovo stati na svoje fizičke ili duhovne noge. Da se dignemo sa dna, kao što sam rekao, koje smo dotakli, da se vratimo na prvobitno stanje. Da oslabljeni ojačamo. Da budemo celi, potpuni, a ne raspačani na delove. I recite mi, ko ovo ne želi? Znači, Bog želi da nas vrati u prvobitan položaj, tako reći. Znači, ako smo se izlomili na kockice, on te kockice želi sastaviti da mi ponovo budemo celina. Previše smo vremena proveli u duhovnom ili fizičkom krevetu, zakovani, bez plodova i bez napretka. Jer imate i utisak kao da ste posle 20-30 godina obraćenja još uvek isti. Bez snage i bez volje. E, to je svrha isceljenja, da vas podigne. Ne morate vi biti fizički bolesni, možete biti psihički. Danas su hrišćani psihički bolesni. I njih treba uzdići. Ostavimo Bogu. I molimo se jedni za druge da budemo isceljeni. Evo rešenja molitva. O tome govorimo u zadnjih dve nedelje. I vidite, ajde da budem iskren, moje najveće bolesti je obeshrabrenje. I često sam u iskušenju da odustanem, zaista, dosta mi je svega, ponekad. I često sam u iskušenju da odustanem i od hrišćana i od borbe. E sad, zašto vam ja ovo navodim? Pa da biste znali za šta da se molite za mene ako me setite. Kao što možemo razmeniti bolesti, da se molimo jedni za drugih. Opet kažem, ne mora to biti neka fizička bolest, možda je to neka druga vrsta bolesti, ali stih jasno kaže, molimo se jedni za druge da budemo isceljeni. Zašto to ne bi radili? Zašto se ne bi molili za jedni druge da bi bili isceljeni? Zato svi ne želimo biti zdravi, duhovno i fizički, psihički, emotivno. I vidite, ovim ćemo završiti treću okolnost u kojoj nam Jakov zapoveda da se molimo. A to je bolest. Imali smo do sada patnju, radost, bolest i u sva tri slučaja rešenje isto. Molitva. I ne znam da li se molite ovim okolnostima. Jakov je rekao, ako neko pati, neka se moli. Ako je neko radosan, neka se moli. Molitva slavljenja. Ako je neko bolestan, da li se moli? Vidite, nemojte razmišljati samo o fizičkim bolestima. Ajde da se počnemo moliti za neke druge vrste bolesti. Možda smo zato na dnu. Možda je sa nama fizički sve u redu, ali duhovno nije, ili psihički. I to se jako odražava na fizički. I ajde da malo proširimo molitve isceljenja. Ne samo na fizičke, na to smo pozvani. I ajde da vidimo, i tu ćemo završiti, ajde da vidimo četvrtu okolnost pod kojoj treba da se molimo. A to je duhovna tama o kojoj čitam u 17. i 18. stihu. Četvrta okolnost je duhovna tama. Ali da krenemo od završetka 16. stiha, mnogo može delotvorna molitva
pravednika. Da vidimo šta je to delotvorna molitva i ko je taj pravednik. Jakov koristi primjer Ilije, svakako čoveka od molitve. 17. i 18. stih. Ilija je bio čovjek kao i mi. Nije on bio neki vanzemaljac ili super čovjek, bio je kao i mi. Oblačio je majicu prvo na jednu ruku, pa na drugu ruku. Svesrdno se molio da ne padne kiša, i kiša 3,5 godine nije pala na zemlju. A onda se opet pomolio i nebo je dalo kišu, a zemlja donela rod. Da se na trenutak vratimo na 16. stih, mnogo može delotvorna molitva pravednika. Inače, ova reč delotvorna na grčkom je energeo. To je energična molitva. Strastvena molitva. Koja ima za cilj da nešto proizvede. Efektivna molitva. Kojim se nešto postiže. Vidite, za Iliju se kaže da se svesrdno molio. Na grčkom je izraz Ilija je molio molitvu. Ilija je molio molitvu. Vidite, postoji molitva i postoji molitva. Vi znate razliku. Molitva je samo puko iznošenje reči, bez da je srce u njoj. Šta hoću time da kažem? Svaka majka može da se moli za bolesno dete. Ali kada je njeno dete bolesno, je onda će se moliti. Na to sam mislio kada sam rekao postoji molitva i postoji molitva. Ponekad su molitve samo reči, a ponekad su zaista strastvene, jer kao što sam rekao, grčka reč je energeo, odakle dobijemo reč energičan ili energiju. I vidite, koja je to delotvorna molitva? Delotvorna molitva je u Ilijinom slučaju istrajna molitva. Ilija je bio istrajan u molitvi i zato Jakov uzima njegov primjer. Da nas podstakne na šta? Na istrajnost, zato što mi često gubimo strpljenje kad molimo Boga za nešto. Nisi uslišio za nedelju, dana, mjesec, dana i mi stajemo. Jakov nas poziva da nestanemo. Znam da nije lako moliti se kad patite. Znam da nije lako zahvaljivati Bogu kad se radujemo. Znam da nije lako moliti se kad smo bolesni, onda nam nije ni do čega. I zato nam Jakov daje ovaj primjer istrajne molitve koju je molio Ilija. I vidite, rekli smo da je duhovna tama četvrta okolnost u kojoj nam Jakov zapoveda da se molimo. Ilija je prorokovao u periodu vladavine zlog kralja Ahaba, koji je bio pod uticajem još gore žene Jezavelje. Zahvaljujući njima, ceo izraelski narod se okrenuo Boga i otišao u idolopoklonstvo slaveći Boga Bala. I kao rezultat, nad celim Izraelom se nadvila duhovna tama. I vidite, ista duhovna tama može se nadviti na naš život. Zašto? Ukoliko zastranimo od Boga, sve što možemo očekivati je duhovna tama, kao što se to desilo Izraelu. I šta je Ilija radio? Ha, molio se. I šta nam Jakov govori da treba da uradimo? Pa isto, da se molim. I vidite, mislite da se u Subotici nije spustila duhovna tama na crkve? Šta imate Jezavele? Pastori koji su pod uticajem i kontrolom njihovih žena, koji odlačaju crkvu ko zna kom putu, stramputici, kao što je to uradila Jezavelja. I vidite, brini li nas pravac hrišćanstva u ovom gradu? Kad smo zadnji put imali probuđenje? Decenija ga već nismo imali. Duhovna tama, vidite, ima li ih u našim ličnim životima? Da li se molimo za to? Ili ja se molio da narod spozna pravo Boga i da se pokaje? Samo jedan čovjek i njegova molitva. Duhovna tama na našim životima i životima naših bližnjih ljudi. Ima li? Ima je. Da. Naši bližnji koji su otišli od Boga i počeli da slave Boga vala. Zašto kažem to? Zato što
Kako Mojsije, tako i Pavle sve lažne bogove nazivaju demonima. I Bal se smatrao bogom koji kontroliše vreme. I nije slučajno što se u tekstu pojavljuje suša i kiša. I time je Bog pokazao ko zaista kontroliše vreme i ko je pravi Bog. Vidite, Izraelci su se vratili Bogu. Elija se molio za to. Šta se dešava u periodu duhovne tame? Ljudi odlaze od Boga. Šta je radio Ilija? Molio se. Molio se da narod spozna ko je pravi Bog i uspio u tome. Zato što je bio istrajan u molitvi. I molio je specifičnu molitvu. Eto šta je lek za duhovnu tamu u vašim životima, u životima vaših bližnjih, u životima grada, u životima nacije. Delotvorna molita pravednika. Ilija nije odustajao. Svi znamo priču Iliji. I kao što sam rekao, delotvorna molitva je istrajna molitva. Ilija se molio u skladu sa Božjim obećanjima. I šta nam to govori kad se molimo koristimo Bibliju? Da se molimo u skladu sa njom i onome što je Bog obećao. Ilija je bio ponizan u molitvi i iščekivao je ispunjenje tih obećanja kao što se i desilo. 7 puta, ako se sećate, je slao slugu da proveri hoće li kiša. Recite mi zašto nije odustao posle 3. puta? Mi nekada odustanemo posle 1. puta, odmolimo 1-2 puta i gotovo. Zahvaljujući i njegovoj istrajnosti, i njegovoj molitvi, molitvi pravednika, Izraelci su se vratili pravom Bogu. I ta tama je nestala. Vidite, kiša je slika izlivanja Svetog Duha. Pa mi recite, da li je u Subotici suša ili u Subotici kiša? Da li je u Subotici duhovna suša i ništa ne raste i ne donosi plod? Ili je duhovna kiša? Da li se ljudi obraćaju? Da li crkve sarađuju? Da li ima probuđenja? Vidite, ajde da se molimo zato što nad Suboticom davno nije padala kiša. Davno je Bog izlio svoj sveti duh, jer da jeste, ona ne bi bila u ovom stanju. Ne znam da li razumete sad šta znači delotvorna molitva pravednika. Patnja, radost, bolest, duhovna tama, šta je rešenje? Molitva. E sad to već možemo praktikovati sutra. Šta sam rekao na početku? Vidite, ovo su okolnosti u kojima smo svakodnevno. Što znači da treba da se molimo svakodnevno i da ne istrajemo. Ukoliko smo bolesni, a jesmo, svako na svoj način, opet molitva, jedni za druge, da nas Bog uzdigne. I vidite, sve dok dišete i sve dok vaši bližnji dišu ima nade. I zato nemojte odustati u molitvi. Amen, pa ćemo završiti Jakova sledeće nedelje. Hvala.